O životu žene na selu, sudbinama staroplaninki, borbi i patnji, životu i suživotu, međuljudskim odnosima, sa glavnim junakom Starom planinom, u novoj knjizi Staroplaninče književnice Nataše Panić. Ovo je Natašina 33. knjiga i peta koja je ugledala svetlost dana od februara ove godine. Pisana je na dijalektu, a knjiga Staroplaninče čuva od zaborava jedno vreme i ljude iz više od 25 sela, gornjeg, srednjeg i donjeg Visoka, do kapija Temačkog manastira. I želela sam da sačuvam jezik koji se zaboravlja i da sačuvam jedno vreme, jer žena nekada i žena danas imaju samo u korenu imena sličnosti i ništa više. Ja uvek stavim rečnik manje poznatih reči na kraju, a ko hoće da shvati, razume, ja imam ovde jednu priču kad Snaja dolazi u selo kod svekre i svekrve i onda baka peva unučetu, ona je pita šta to pevate baka Maro, i ona joj kaže, a ona peva Lile, Lile, Vani, Pile, ona kaže, dok ti kažem kvo pojem Pile, to će pobegne, ali kako ja selska žena, pa razumem ti kvo pričaš, a ti mene ne razumeš. Tako da, mislim, to je pomalo i, ajde da kažem, nerazumevanje, zato što neko ne želi da shvati, ali činjenica, ja imam dosta naslova na dijalektu, činjenica da mi se knjige čitaju i u regionu. Sudbine različite, a poruka mučimo se, ali ga živimo, ostala je kao pečat jednog vremena, ljudi i događaja. U suštini, ja kažem, vreme ne teče, mi prolazimo, menjaju se navike i jednostavno tako mora da bude. Mi imamo prava da se menjamo i treba tako da bude, ali nemamo pravo da zaboravimo ko smo i odakle smo. Zainteresovani knjigu Staroplaninče mogu da kupe u Muzeju Ponišavlja. Nataša želi da pokrene festival na dijalektu kojim bi se sačuvalo kulturno nasljeđe naše kraja.